Živela vojska Srbije! Živela! Živela Srbija! Živela! Vojska Srbije i danas u potpunosti kontroliše čitavu našu teritoriju i u potpunosti garantuje bezbednost našeg neba i našeg prostora. Vojska Srbije i ovim pokazuje da građani Srbije uvek mogu da se oslone nju i da je u stanju da sačuva naš način života, da sačuva naš mir, da sačuva bezbednost svakog našeg građanina. Bez snažne i dobro organizovane, obučene, jake Vojske Srbije nema uspešne Srbije. Vojska Srbije će nastaviti da se oprema, da se unapređuje i učinit će sve da razvije naravno sve svoje kapacitete. Kada to kažem, ne mislim samo na avione, ne mislim samo na helikoptere, mislim na sva ona sredstva koja su nam potrebna da naša vojska prepoznaje cilj, neutrališe cilj, na sve ono što je potrebno da naša vojska funkcioniše u skladu sa tehnološkim napretkom i u svom okruženju.